Balkan Medija. Ups. Pa znaš šta govoriš. Pa dajte mi reći šta je ovo. Balkan Medija, Ovo su dva mikrofona, dva jedan je njegov, mikrofona, drugi je moj. Jeste. I sad- Obojica su u eteru. Znači, Ajde, važe... jedan po jedan pitanje. Jedan po jedan. Ne može Ne jedan po može jedan, tako, ne može ako šta jedan po napadne, jedan. napadne. Nije nam to taktika. Znači, čekajte. Čekaj, jedno. ne Mono skiraj i se, mono. polako samo. Znači sve u nas stereo. Sve. Ali jedan- mono i mono. Ne može stereo. Ajde, mono, ajde. U nas je četverodupli stereo, Četverodupli. bypass, Dobro, super, ajmo, duper, stereo. turbo, high. Kako ste, Ovako, momci, ste dobro? znači, Dobro, što ima kod tebe? Sad Tebi mi je imamo- vruće. Evo ja u revijalnom delu pevala Vruće, večeras, izvini, pa molim jeste, te. tako. Dogovorili smo se da ćemo i raslađivati tokom U intervjua. revijalnom delu sam pevala jutro i dodelila nagradu za najbolji duet Toniju i Tošetu i eto, tako malo. Što Toše nije došao? Pa ne znamo se mi lično. Dobro jutro, a šta sad je Dobro veče, veče. šta ćemo sada? Mogla sam da otpevam da ti bar jednom kažem šta mi je nedelja kad me veče bez tebe dočeka. Ajde, nemaš. Da, pjevaj. Da ti bar jednom kažem šta mi je nedelja kad me veče bez tebe dočeka. Gdje je ovdje plaža, kada je kupanje? Ne znam, pošto ja sam samo došla na festival i odmah se vraćam jer imam puno obaveza, tako da neću moći da se kupam. Ne znam, da li je plaža blizu mora, to ne znam. To znam, evo ga ovdje odmah, iza nas. Okej. Dobro, Znam eto. i ja nešto. Za kraj, Jeleni, imamo jedan specijalni poklon paket od 2 poljupca. Da je ovako. To je ono ekstra, ono. Ja ne znam da li sam ikada bolji poklon dobila.